Autor fotografija predela Stare planine Milan Simonović zabeležio je svojim objektivom lepotu prirode ovog kraja. Na 26 fotografija prikazao je predele, reke, životinski svet, ljude i kulturno nasleđe Stare planine. Na ovaj način autor želi da skrene pažnju javnosti na lepotu prirode i na značaj očuvanja reka i opasnosti koje im prete izgradnjom mini hidroelektrana. Ideja je bila da u stvari izložba bude orijentisana na reke i na to vodno bogatstvo Stare planine. Međutim, opredelili smo se da bude tu i nekih predela, da u stvari pokažemo malo širi spektar lepota Stare planine, a u svrhu promovisanja iste i u svrhu zaštite tih predela, na Staroj planini postoji neki plan je da se izgradi veliki broj derivacionih malih hidroelektrana. Moje fotografije su nekako uspele da budu iskorišćene u svrhu borbe protiv toga, odnosno dizanja svesti kod ljudi o toj opasnosti. Izložba nosi naziv Planina i reke. Fotografije prikazuju predele kroz 4 godišnja doba. Uvijek je teško kada je veliki broj fotografija, kada je kolekcija velika, da se napravi nekakva selekcija. Eto, ovo je nešto za što smo smatrali da će da prikaže na pravi način i reke, i vodopade, i predele Stare planine. U pitanju su različita godišnja doba, da mi kao planinari imamo potrebu da stalno budemo na planini praktično i da otuda i ovih zaleđeni vodopadi, otuda jesenje boje, otuda prolećne i letnje boje. Izložba je organizovana u saradnji sa organizacijom Odbranimo reke Stare planine. Fotografije su izložene u restoranu Desetka gde se mogu videti do 4. oktobra. Posle Pirota biće predstavljene u drugim gradovima Srbije. Po završetku turneje fotografije će biti prodate, a prihod namenjen aktivnostima za očuvanje svih reka.